Extra FM. Marija, službeno si započela sa svojom turnejom Dolazi ljubav. Koliku si količinu ljubavi osjetila od publike u Zagrebu večeras? Bog me, bili su jako vatreni. Jako vatreni i jako glasni. Ali meni treba ono vremena da malo sumiram utiske. Ali sam sretna sišla Sabine. Bilo je koncerata gdje sam silazila i nervozna i ovakva i onakva, ali večera sam sišla sretna i zadovoljna i hajde da pitamo možda i ljude kako je bilo njima. Ne znam je li znaš, mislim tvoj gost je bio Matija Cvek, u ponoć mu je rođendan. Znam, to smo googla. Jel se druži? Koliko je sad? Nije još ponoć, ja mislim. Koliko je? Sad je ponoć, jel? Top. Matija je sjajan. Saznala sam i da je postao tata, na tome mu iskreno čestitam. Ono, pre 10 dana je postao tata, tako da Matija sve čestitke. Drž se. Sjajan je Matija. Sjajan je, sjajan umetnik, sjajan izvođač, sjajan momak, čovjek prvenstveno. Pošto nikada ne bi mogla da peva sa nekim o kome imam nekako lepo mišljenje, makoliko popularan ili dobar pevač bio. Zbog tvoje brojne publike u Hrvatskoj moram te pitati, osim Slavonskog Broda, hoćeš li još ići u neke gradove, ne moraš otkrivati koje ako ne želiš? Nećemo, zato što ne smemo, ali bit će nas i u Osijeku, i u Splitu, i u Zadru, i u Rijeci i tako dalje, ali o tom potom, tek smo počeli. Danas nam je dan žena, ko bi poruku poslala ženama? Bilo je poruka na tvom koncertu, ali evo sada ovom. Ma ja, šta znači, mislim, to dan zaljuba. Svaki dan je ono, ako se poštuje žena, ako se poštuje devojka, ako se poštuje majka, ako se poštuje prijatelj, onda, znaš, mislim, ti dani, da kupi mi cvet 8. marta, pa mislim, šta je 9., šta je 12. Ali, sa druge strane, i volim da kao nešto sad. Mislim, do prošlog 8. marta sam ja to, za mene to bio praznik, kada sam ja svoje majci kupovala cveće, a od ovog 8. marta se to promenilo, pa je i meni stiglo nešto od kuće i od Marija i tako. Tako da volim te neke datume. Volim dan zaljubljenih isto. Da. Valentinovo znači. Spomenula si Marija, on nije s tobom u Zagrebu iz opravdanih razloga. Još uvek, ali kad otkrije noge, sigurna sam da neće to moći da bude situacija. Roditelji često uče od djece. Jesi li već nešto sada naučila od njega? Pa... zanimljivo pitanje. Oni jesu naši učitelji. Ja tek sada, tek sam na početku, a tek ću svašta nešto naučiti. Ali ono što je najvažnije, rekla bih, je da svoju decu vidimo jasno i precizno i slušamo. Jedino tako nema iznenađenja i jedino tako ne može da dođe do bilo kakvih, ajmo reći, negativnih stvari. Tako da, i nisu deca rođena da bi bila ono što mi želimo. Mi samo možemo da im damo krila i da im poželimo najbolje. Kako će to biti u mom slučaju, koliko će mi biti teško kada mali Mario svoje krila dobije, vidjet ćemo, ali sigurna sam da je to najpametnije za njih. Iznenadila si nas sve s pjesmom Dolazi ljubav. Planiraš li možda još nešto novo? Znaš što, skoro sam razmišljala, iskreno. Od prošlog albuma je prošlo, ja ne znam koliko, 9 godina. Da. 9 godina. I to je isto glupo. Donala sam odluku da ću snimati muziku i snimati pesmu svaki put kad se dobra pesma desi. Jer, mislim, živimo ovo vreme skroz čudno. Ljudi snimaju muziku na po 15 minuta, izlaze neke nove pesme, mislim, da bi bili nešto tu, da ovo, da ono. A ja kao čekam, pa kao pravim neku logistiku, pa kao ovo. Mislim, nema potrebe za tim. Kada mi se ukaže dobra pesma, ja ću snimiti. Dakle, još uvijek se nije ukazalo. Nema potrebe, evo tek smo počeli da žvaćemo ove nove. Moram pitat. Sad bi zamolila kolege, znaš da smo prošli intervju završili s konfetima, pa i završimo s konfetima. Mislim, prvi je koncert bio. Saznala da, mislim, u dvorani velike konfete nisu dozvoljene. Bila sam tužna zbog toga. Stvarno sam bila tužna zbog toga. Turneja Dolazi ljubav je i zvanično otvorena! Hvala puno. Idi se, ženo! Eto ga, hvala puno. Molim vas, od Extra FM-a za vas. Extra, hvala vam, sjajni ste. Dobri ste bili, ali pričat ću. Ups, kao. Doviđenja.